Posle jučerašnjeg poraza od ekipe Meševa, fudbaleri Radničkog pripremaju se za još jedno gostovanje. U subotu igraju sa Jagodinom. Meč počinje u 16:30. Trener Belih Goran Lazarević kaže da poštuju Jagodince koji imaju podmlađenu ekipu i da sigurno zaslužuju da budu u prvih pet na tabeli. Jedan ozbiljan sastav, po mom nekom mišljenju, uz trajal nas, Radnički Svilajnac. Oni su ekipa koja zaslužuje da bude među pet sigurno, što se tiče nekog igračkog kadra, ali opet oni imaju neke svoje vratno probleme, zašto igraju i oni ovako toplo-hladno, što kažu, i gube negde bodove i da objektivno treba da osvoje. U svakom slučaju, tim za respekt, ekipa i klub koji su uz nas najveće ime u ovom rangu takmičenja, tako da bit će sigurno jedna dobra utakmica, nadam se i sa naše strane. Vidjet ćemo danas na treningu u kakvom smo stanju, s obzirom da imamo dosta nekih ovako kadrovskih problema. Na ovaj meč neće nekoliko fudbalera Radničkog zbog kartona i povreda. Ipak spremni odlaze, kažu Stojanov i Kitanović, po bodove. Očekuje nas teško gostovanje ekipi Jagodine, koja je dosta mlada ekipa, željna dokazivanja. Tamo je svako gostovanje teško, što se dokazalo i na prijateljskoj utakmici gde je bilo 0-0. Daćemo sve od sebe da ostvarimo novu pobedu, da što pre zaboravimo jučerašnji poraz i da poslušamo sve savete iz slačionice i da damo svoj maksimum kako bi došli i pobeda. Očekuje nas jedno teško gostovanje ekipi Jagodine, naravno što je rekao Stojanov. Njih ne interesuje u principu ko je sa druge strane, oni igraju svakako njihovu igru sa bilo kojim timom, kogod je protiv njih. Mi ćemo da damo svoj maksimum, naravno sutra, prek sutra, da se spremimo, da pokažemo šta znamo, da igramo na naših 100% i mislim da smo spremni da im uzmemo tamo 3 boda. Naravno, treba se iskupiti posle ove jučerašnje utakmice koja nije baš najbolje prošla. Lazarević ističe da je i meč sa Meševom mogao da se završi podelom bodova, ali je u posljednjim minutima meča Mitov postigao autogol i iz Kruševca su se vratili bez bodova. Opet smo primili gol na našu glupost, tačnije dali smo autogol, ali sama situacija i sve što se odvijalo je onako za one rubrike verovali ili ne kako mi primamo golove, tako da, kažem, opet nam se pojavljuju neke stvari i neke individualne greške koje generalno nikako da iskorenimo, uvek se vadimo na neku mladost, na neko neiskustvo, na nešto, ali kad se to ponavlja tako često i kad dolazimo u pozicije da gubimo bodove, a najmanje smo jedno, da se ne lažemo, 15 bodova izgubili na naše te kardinalne greške individualne. Radnički će pokušati da prekine seriju poraza i nerešenih utakmica pobedom u Jagodini.